grada Vranja. Danas je lepo ovo za okupljanje, a to je dodel ugovora kojim se dodeljuje mehanizacija i medicinska oprema, računarska oprema, koja je donatorstvo Dunavske industrije Vranje DIVBAT, sa kojim imamo izuzetno dobru saradnju i ovo nije prvi projekat da sa njima radimo po ovom principu. To je firma koja je društveno socijalno odgovorna i na taj način sprovodi niz akcija u gradu. Skoro su imali akciju dan gde su uradili jedan gradski park. Prošle godine su takođe uradili u sedmoj mesnoj zajednici gradski park. Dao bih reč gradonačelniku grada Vranja koji će vam se sad obratiti. Hvala. Dame i gospodo, koristim priliku da vas pre svega pozdravim u ime rukovodstva grada i u svoje lično ime, da vam se zahvalim što ste danas došli. A takođe bih iskoristio priliku da se zahvalim predstavnicima DIVBAT-a koji su imali razumevanja da našoj lokalnoj zajednici ustupe deo opreme kojim više nije potreba i uz našu dogovor i preporuku dodelimo vama koji ste ovde, smatrajući da je to vama najpotrebnije. Takođe, iskoristio bih priliku da danas pozovem i druge kompanije i druga preduzeća da slede ovu našu poznatu i renomiranu firmu. Takođe, mi ćemo vam podeliti rešenja, a nakon toga preuzimanje. Preuzimanje će biti sutra. Sutra, da. Kako ćete biti tu da vam šeće? Pozivam predstavnika Srednje poljoprivredno-veterinarske škole. Hvala, gradonačelniče. Hvala puno, imao sam ja za vas zahvalnu slavu. Drugi pozdrav. Predstavnika gimnazije Goran Stanković, radi se o računarskoj opremi. Donator je deo medicinske opreme, saglasno rukovodstvu grada, dodelio srednjoj medicinskoj školi i pozivam direktora da deo poljoprivredne mehanizacije i opreme sa sistemima za rasadničku proizvodnju dodeljen je javnom preduzeću Komrad Vranje. Predstavnik. Deo opreme namenjen je vatrogasnoj specijalističkoj jedinici Vranje. Deo poljoprivredne mehanizacije namenjen je za realizaciju poslovnih ideja javnog preduzeća Uprava Vranje. Predstavnik, direktor. Pozivam predstavnika javne ustanove sportska hala. Takođe deo mehanizacije namenjen je javnom preduzeću skijalište Vesna Kovela. Pozivam predstavnika sportskog saveza grada Vranja. Kombinovano motorno vozilo marke Mercedes, poklon grada, radio televizija Vranje. Deo računarske opreme, istorijski arhiv, pozivam direktor Kuku. Deo računarske opreme Međuopštinska organizacija slepih i slabovidnih. Međuopštinska organizacija gluvih i nagluvih, takođe računarska oprema.
poljoprivredna oprema Vinarska kuća Zdravković. Predstavnik, pozivam predstavnika poljoprivrednog gazdinstva Slanjana Stamenković. Poljoprivrednog gazdinstva Mladenović Jovici. Poljoprivrednog gazdinstva Momčilo Jovanović. Poljoprivredno gazdinstvo Dobrica Kostić. Poljoprivredno gazdinstvo Goran Stanimirović. Poljoprivredno gazdinstvo Spira Stajković. Poljoprivredno gazdinstvo Trajković Stojan. Poljoprivredno gazdinstvo Stojković Goran. Poljoprivredno gazdinstvo Nenad Trajković. Poljoprivredno gazdinstvo Zoran Stojanović. Poljoprivredno gazdinstvo Staniša Petković. Poljoprivredno gazdinstvo Boja Mladenović. Poljoprivredno gazdinstvo Jovana Bogdanović. Poljoprivredno gazdinstvo Antanasijević Milovan. Poljoprivredno gazdinstvo Miodrag Jovanović. Poljoprivredno gazdinstvo Goran Stojanović, selo Lukovo. Poljoprivredno gazdinstvo Goran Stojanović. Danas smo podelili ove ugovore u saradnji sa BAT-om. Dogovorili smo se da predstavnici BAT-a i gradske uprave sutra posle 9 časova budu na objektu u Suvom dolu, da bi u prisustvo nas iz gradske uprave i njihovih predstavnika mehanizacija bila uručena krajnim korisnicima. Što se tiče računarske opreme, bit će dostavljena direktno na adrese dobitnika, da, a medicinska oprema će takođe biti u toku sutrašnjeg dana dopremljena u srednjoj medicinskoj školi. Ono što je bitno, da je BAT još jednom pokazao da je jedan od važnih nosioca razvoja poljoprivrede i u ime stručne poljoprivredne službe grada ja se još jednom zahvaljujem BAT-u, zahvaljujem se gradu i svima vama. Nadam se da ćemo uspeti da i dalje poljoprivreda bude jedan od glavnih ekonomskih nosioca razvoja naše lokalne zajednice, bez obzira što BAT u svojoj viziji nema razvoj poljoprivrede. Još jednom hvala BAT-u, svima.